propustio je da u slučaju industrijskih zagađivača u Bačkoj Topoli izrekne efikasne mere na koje je ovlašćen zakonom, iako je utvrđeno da zagađujuće materije koje se ispuštaju u reku Krivaju prelaze granične vrednosti emisije propisane zakonom. Neprimenjivanje efikasnih sankcija prema zagađivačima u vidu zabrane ispuštanja otpadnih voda i eventualnog nalaganja privremenog prestanka rada, čitam to skoro da svi čuju, iako isti konstantno zagađuju vodotok reke Krivajevi dugi niz godina, predstavlja akt loše uprave nadležnih inspekcijskih organa na štetu prava šire zajednice, na zdravlje i zdravu životnu sredinu. Osi sam oj nemke, a különös ebben elmondani azt, hogy egy egészen komoly jelentést kellett küldeni ahhoz a köztársasági ombudsmannak, hogy válaszra méltos egyáltalán levelet, és hogyha ezt állapította meg, akkor az azt jelenti, hogy ezek a szervek nem végezték a dolgukat, és azt is tudjuk már, hogy törvény szerint ezeknek a szerveknek mit kellett volna megtenni. A másik dolog, amiről itt most beszélni vagy szólni szeretnék, az az, hogy ugye pénteken közvitára bocsátották a Krivaja völgyének egy részének a védettségét, és sajnos a sajtóban ez úgy jelent meg, hogy a Topolyai tó környékének a védetté nyilvánítása. Szeretném mindenki számára világossá tenni, hogy a Topolyai tó környékét soha nem lehetne védetté nyilvánítani, hiszen az egy akkumuláció, nem egy természetes képződmény. Természetes képződmény a Krivaja folyó, amelyre a falunk épült, és ennek a folyónak a mi voltából kifolyólag lehet egyáltalán védetté nyilvánítani ezt a területet. Néhány évvel ezelőtt arról volt szó, hogy a teljes Krivaja partját védetté nyilvánítják, és egy nagyon váratlan és számunkra nagyon szomorú dolog történt, hogy úgy döntöttek az illetékesek, ugye a Topolyai Község és a Természetvédelmi Intézet, hogy csak egy bizonyos részét védik le, ahol nincs konfliktus. Ugye ez a Topolyai tó előtti szakasz, ahol nincsenek környezetszennyezők, ahol nem kell konfliktusba kerülni senkivel, ahol nem kell konfliktusba kerülni az ipari profittal. És ez megengedhetetlen, úgyhogy legmélyebben elítélem én is, és nagyon remélem a Bajsai tanács éppen ezen tárgyal, hogy támogatja vagy nem. Nagyon remélem, hogy a tanács is mellén fog állni, és elítéli ezt a dolgot, hiszen képzeljük csak el, hogy mit jelentene nekünk, hogyha a Krivaja teljes szakaszát védetté nyilvánítaná. És képzeljék el, hogy mi volt az a nevetséges ok, ami miatt azt mondták, hogy ez nem lehet, mert akkor koordinálni kéne más községekkel is. Ugye itt van Szent Tamás, Kishegyes község, jól mondtam erre, akkor védjük le a Topolya Kishegyes község határáig. Erre már nem volt válasz, hiszen nagyon jól tudjuk, hogy ezen a szakaszon van Bajsa, ezen a szakaszon van egy nyitott kanalizáció, aminek a partján élünk idestova most már 40 éve, de 4 éve kibírhatatlan a helyzet. Nagyon örülök, hogy ennyien eljöttek, szinte úgy tűnik, hogy 5-ször annyian, mint legutóbb, úgyhogy azt szeretném, hogyha még többen lennének legközelebb. Köszönöm, hogy meghallgattak. Adzsi János következik. Hallja, oda, Dávis. Tisztelt hölgyeim és uraim! Most van egy dáméi gazdoda. Nagyon nagy öröm számomra, hogy látom, hogy vannak ennyire optimista emberek, mint amilyen mennyel predikozítné is. Hát tulajdonképpen egy nagy gondunk van nekünk, akik itt élünk, és akik időnként itten felszólalunk, hogy olyan országban élünk, ahol nincsenek következmények. Vannak emberek, akik azt tehetnek, amit csak akarnak, és itt már nem vállalatokról beszélhetünk, hanem magánemberekről, akiknek azok a vállalatok a tulajdonát képezik. Ezek az emberek tényleg azt csinálhatnak, amit akarnak, és semmi következménnyel nem jár a tegyében. Tény, hogy mindent jelentett a hegyes községben, ugyanilyen helyzet volt, mint ma. Akkor ugyanis nem volt még meg a tó, és azoknak tizenkétszóval engedtem bele a lakomány tartalmát a Krivajába, végig volt Topolyán, Bajsán, elment Hegyesi. A Hegyesiek akkor úgy döntöttek, hogy radikálisálják a
kako da ti kaže. A bajsaiak egyszer már elzárták a krivajt, egy földgáttal, és akkor elkezdett visszafelé folyni a trutyi. Hát kérem szépen, sajnos azt a földgátat lebontották, újra kellene emelni a földgátat, vagy lehet, hogy ez a traktoros iszapszállítás, ez még jobb megoldás lenne. Vegyünk példát, ne a hegyesiekről, vegyünk az angol gazdákról, akik, amikor nincsenek megelégedve a mondjuk bárányárával, akkor a levágott bárányokat egyszerűen az illető parlamenti képviselő háza elé lekipelik a traktorról. Addig, amíg finomkodunk, addig, amíg arra várunk, hogy a törvény nevében valaki eljárjon, mi szagolhatjuk a zsibelt, élvezhetjük a döglődisznó képeit a szeméttelepen, és a határba mindenfelé szembesülnünk kell azzal, hogy következménye nincs a dolognak. Ha ezt meg akarjuk változtatni, először a saját fejünkben kell megváltoztatni sok mindent, és belátni azt, hogy tulajdonképpen az erő nálunk van. A mi szavazatunktól függ, hogy ki ül ott, és mit bír csinál. Nem másik. Én ennyit szerettem volna magyarul. Köszönöm. Most pedig szeretném megkérni Muzelász Dózsán barátomat, hogy jöjjön és mondja el az övét. Poštovani sugrađani, pre svega da vas pozdravim. Žao mi je što i dalje vlada tolika letargija da nas je ovako malo manjem broju nego što smo očekivali, ali ne mari, verujem da ćemo polako, evo što se više nas uključuje aktivno u organizaciju ovih skupova i što više pružamo aktivnu podršku, uspeti da probudimo tu svest kod svih ostalih sugrađana. Tačnije, ta svest je prepoznajem se probuđena, ali nažalost i dalje su pojedinci zaplašeni, malo oslabljeni. Ja se zahvaljujem gospodinu Draganu Pečurici što mi je dozvolio da malo zloupotrebim ovaj današnji skup i vaše vreme. Naravno, šali, ne mislim da zloupotrebim ništa konkretno. Želim da se bavim konkretno temom rečice Krivaje. Zagađenje, naime, ne vlada od onda kada je Dragan Vlastimira Pečurica započeo tu borbu. Zagađenje traje od mnogo ranije. Naime, deo grada iz kojega ja dolazim, a to je takozvani mikroreon, odnosno okolina Doma zdravlja, gde već poodavno postoji jedan projekat za rešavanje problema ovog tipa, problema iz komunalne oblasti, ima svoju kanalizacijono-gradsku mrežu. Znači, mi imamo neki prioritet, uživamo neke povlastice u odnosu na ostale. Ako uzmemo u obzir da samo 35% teritorije ovog grada koji se zove Bačka Topola ima gradsku kanalizacijonu mrežu. Međutim, ta gradska kanalizacijona mreža tako kolektovan ide bez prečišćavanja u rečicu Krivaju, konkretno u neposrednoj blizini iza domaćinstava ulici Čak i Lajoš, koja je poslednja horizontalna ulica kada gledamo ka severu. Građani, odnosno stanovnici, vlasnici domaćinstava, nekih stotinjak domaćinstava ulica iz okoline Doma zdravlja su se jednim dopisom, tačnije tada smo ga to nazvali zahtevom, obratili predsedniku Skupštine opštine Bačka Topola, gospodinu Edvinu Plolu, sa zahtevom da se pitanje realizacije problema odvođenja atmosferskih voda, podzemnih voda, što je naravno direktno povezano sa izmoljavanjem korita rečice Krivaje, stavi na dnevni red i da se konačno počne razmatrati. Podsjetio sam da je još u novembru 2014. godine završen projekat. U januaru
2015. godine, dobijena je dozvola za izvršavanje radova, a pritom ni materijalna sredstva ne obezbeđuje lokalna samouprava Bačka Topola, već su ta sredstva obezbeđena na pokrajinskom nivou, tačnije od Zavoda za zaštitu životne sredine. Ja vam neću čitati, bilo bi dugo da vam čitam zahtev koji je predat 26. maja. Dakle, danas je 80 dana, kako ni odgovora nije bilo, kako ni postupaka nije bilo. Bio sam slobodan da ovaj jubilej, 80. dan, iskoristim i da danas pošaljem još jedno, tačnije odnesem lično, radi poštovanja njegove ekscelencije, gospodinu predsedniku Skupštine opštine Bačka Topola, na pisarnicu još jedan dopis koji ću vam pročitati. Poštovani gospodine predsedniče Skupštine opštine Bačka Topola, ovim dopisom vam se obraćam u želji da vam skrenem pažnju na propust koji ste napravili, ne poštujući svoju zakonsku obavezu da po uredno podnesenom i vama adresiranom zahtevu građana naseljenih u okolini Doma zdravlja dr. Janoš Hadži, koji vam je putem pisarnice opštinske uprave predat 27. maja 2015. godine, po službenoj dužnosti odgovorite, odnosno postupite po istom u za to predviđenom zakonskom roku od 60 dana. Zahtev se, da vas podsjetim, odnosio podjednako na obećano, a nikada sprovedeno izmuljavanje korita reke Krivaje, kao i na takođe obećanu, a nikada započetu realizaciju postojećeg projekta za rešavanje problema atmosferskih i podzemnih voda u već pomenutom delu naselja Bačka Topola. Pošto ste već jednom omalovažili probleme građana navedene u tom pisanom obraćanju, ti niste uvrstili dato pitanje ni na jednu od dve naredne sednice Skupštine opštine, koliko je od tog momenta održano, pozivam vas da se udostojite bar da naknadno date objektivan odgovor za još tada navedena pitanja, kao i na pitanje da li ste, pored prava koja vam funkcija obezbeđuje, svesni svojih obaveza, takođe definisanih istim zvaničnim aktima kojima i vaša ovlašćenja. Smatram da se nakon jednog neuspelog pokušaja komunikacije sa vama na način kako je to predviđeno, nije neophodno upuštati u eventualan sudski postupak zarad cilja da vas navedemo da obavljate svoje zadatke onako kako bi trebalo kada ste već imenovani na tu funkciju koju obavljate. Pre bih vas još jednom uljudno zamolio da iskoristite period od predstojećih 15 kalendarskih dana kako biste konačno definisali uzrok zanemarivanja našeg obraćanja po jednom veoma delikatnom pitanju, a ipak formulišite nekakvo obrazloženje za pitanje iz prethodnog zahteva kao i iz ovog dopisa. Zbog čega niste postupili po upućenom vam zahtevu i niste uvrstili pomenuta pitanja na dnevni red sednice Skupštine opštine Bačka Topola? Zbog čega o tom istom pitanju niste postupili onako kako vam nalaže službena dužnost i ne samo da niste ispoštovali zakonski rok za izvršenje obaveze, već do danas uopšte niste nikako ni postupili, niti odgovorili? I treće pitanje, da li ste sada spremni da konačno date odgovore, odnosno preduzmete od vas tražene korake? Vaš eventualni odgovor ću sa zahvalnošću prihvatiti ukoliko ga poštanskim putem uputite na adresu, navedena naravno lična adresa. Zašto sam bacio akcenat na ovo? Zagađenje i flore i faune je evidentno već dugi niz godina. Kombinacija je bila negde u februaru ove godine, kada se već i kanalizacioni sistem, usled toga što je uveden bez prečistača, bez prečišćavanja u rečicu Krivaju, i to vodotok od garaže autotransporta pa do mostića koji je vodi preko Subotičkog puta, tako recimo, oko 100.000 domaćinstava tamo ima problem sa pojavom podzemne vode, sa neodvođenjem atmosferskih voda i naravno domaćinstva koja su malo udaljenije imaju problem sa kanalizacijom mrežom. Mi smo lično imali to iskustvo i domaćinstvo u kojem ja živim. Obratili smo se na veoma uljudan i veoma civilizovan način. Međutim, eto, ovo je evidentno nepostupanje, dokaz totalnog otuđenja od građana, totalnog i apsolutnog praćenja samo isključivo interesa partijskih struktura. Ja se svima vama obraćam sa molbom da podržite, da budete istrajni, ne uporni. Uporan je magarac, istrajan čovjek obično dođe do rezultata. Budite istrajni, ugledajte se na primjer i ovog čovjeka ovdje pored mene. Mnogi su mu se i smejali, mnogi su se i nama smejali, meni lično kada smo započinjali jedan proces
formiranja jednog stabilnog civilnog sektora, na čemu smo i tekako uspeli nakon dve godine istrajali i još uvek istrajno radimo. Sa doduše malo vidnim rezultatima u javnosti, medijski mrak, svugde vlada i vlada će, verujem, nadam se, samo do 20. decembra. Molim vas da ispratite ovakve zbivanja, molim vas da dignete svoj glas. Imam iskustva, naročito poslednjih dana, mnogi se obraćaju, bojeći se da otkriju svoj identitet, obraćaju se onima za koje smatraju će izneti sve probleme u javnost. Sinoć sam dobio, mnogi ste imali prilike da vidite na društvenoj mreži fotografije kako izgleda put do gradske deponije smeća i sama deponija smeća. Postavlja se pitanje kada to vidimo, da li to iko uopšte obraća pažnju na to, da li to iko održava. Izvori zaraze sa svake strane. Međutim, ja se uvek vraćam onom malo političkom delu, ispolitiziranom, ali ne radi promocije, ne radi publikacije naših ideja, iako smatramo da su veoma zdrave i veoma potrebne ovom društvu i zajednici u kojoj živimo, naročito ovde u Bačkoj Topoli, iskustva sva dokazuju da je ovde nekako najizraženiji problem zastupanja isključivo stranačkih strukturalnih interesa. Poštovani prijatelji, malo ću da zloupotrebim ipak i da vam ponudim na raspolaganje svakog radnog dana od 17 do 20 časova jednu kancelariju koja se nalazi ovde preko ulici Nikole Tesle. Mi smo već dokazali više puta da ćemo izneti mi u javnost sve što vi nalazite kao problem. Molim vas samo da sve bude argumentovano, potkrepljeno validnim stvarima. Ukoliko nemate dokumente, mi ćemo to zajednički uraditi. Pomozite nam da svi zajedno uspemo da pomognemo onima koji imaju veliku potrebu da se odreaguje od strane lokalne samouprave, od strane mesne zajednice. Ja vam zahvaljujem na pažnji, neću dugo da dužim. Kažem, po pitanju Rečice Krivaje, to je još jedan bitan moment, tokom protekle nedelje nisam stigao do direktora vodoprivrednog preduzeća DTD Krivaje, iako sam od kontakta dobio njegov lični telefonski kontakt, gde je odobrio da mu se javim. Ja mislim da ćemo za sledeći skup imati veći korak dalje, da ćemo znati konkretno. Sada ćemo doći u fazu da će svako da prebacuje vruć krompir iz jedne ruke u drugu. Naravno da će DTD da tvrdi da su oni sve završili po pitanju zmoljavanja Krivaje i da je sada nadležna lokalna samouprava. Lokalna samouprava će reći da je DTD skup, jer sam nezvanično već dobio takve odgovore. Postavljam pitanje da li je skupo, nekih 7,2 miliona dinara je u pitanju da se odradi taj deo zmoljavanja Krivaje. Podsjetimo, naš admiral u penziji je 19. aprila, misli pritom na predsjednika opštine, 19. aprila obećao da će 2. juna 2015. godine biti započeto izmoljavanje korita reke Krivaje. Danas je 17. avgust. Definitivno više nema smisla očekivati i nadati se da će ikada izaći u susret. Razmislite o poruci koju vam šaljemo svakodnevno, kroz ono malo alternativnih medija koji su nam na raspolaganju. Nemojte se više ustručavati, izađite i dajte podršku onim ljudima koji se i bez neke podrške, i bez neke lične potrebe bore za tako nešto. Prvi pionir među njima bio je gospodin Dragan Vlastimira Pečurica. Od danas ćemo i kao udruženje, gde ću ja sam kao pojedinac biti tu, kao aktivan učesnik i u organizaciji i u pripremi materijala i u svim drugim mogućim i raspoloživim zakonskim vidovima, da budem grup napada. Nisu to napadi ni nekoga individualno, ali jednostavno, eto, videli ste i koja je moja tendencija iz ovog danas upućenog dopisa. Moramo navesti institucije, ovo nisu pojedinci. Gospodin Plol za mene nije gospodin Plol, on je predsednik skupštine opštine koja usvaja ili ne odluke koje se odnose i koje itekako utiču na našu svakodnevnicu. Pomozite nam da istrajemo, da što efikasnije završimo ovu borbu. Ovde se za godinu dana do godinu i po dana mnogo toga može promeniti. Treba nam malo više snage. Svako po jednu osobu neka donese na sledeći skup. Inače, 1. septembra budite pripremljeni na to, bit će mnogo borbe i za zaštitu životne sredine i za sve druge vidove vaših interesa. Kreće zvanično kampanja, predizborna kampanja za pokrajinske i lokalne, možda čak i republičke izbore. Pripremite se na to. Veoma dobro obratite pažnju ko vam šta priča i ko sa kojim ciljem. Od mene toliko, hvala vam na strpljenju i nemojte zamariti.
što sam malo duže zloupotrebio vaše vreme. Hvala. Svima vama se zahvaljujem. Nadam se da ćemo se idućeg 17.